Ona je škorpija i ja vaga. Mislim da to koči stvari. Znanje u budućnosti dolazi od demonske sile. Kakve to veze ima? I znam da nije za fakultet. Nadam se samo da je za nešto pametno. Makše, možda sam sve vreme govorio istinu. Možda je u meni neka apsolutna istina. Samo i nisam bio svestan.